Konsultovao sam se sinoć sa mojim advokatom i odlučio sam da pokrenem krivičnu prijavu protiv ove narkomanke propale. Znači, pre početka klipa jedan disclaimer, pošto sam mnogo izgorao dok sam snimao video, biće cenzurisane psovke, preporučujem mlađim od 18 godina da ne gledaju video, jer je osjetljiva tema i mnogo sam popizdeo, mnogo sam gora. Uživajte u videu. Gledaci, dobrodošli u moj novi video. Evo mi u staroj gajbi, kao što vidite, zato što je situacija i krajnje ozbiljna. Kruže neke priče koje ja neću da tolerišem. Zašto? Jer imam dokaz! Dokaz da je laž! Jer neću, brate, da tolerišem da neko piše gluposti o meni. Čime, budim se, bude mediji, halo, halo, daj nam izjavu, muvaš ribu s 14 godina. What the fuck? Znači, to se desilo, nije. Sad ću vam pokažem i zašto. Počet ćemo od početka prič. Pokazat ću vam poslije i screenshotove neke koji su okačeni. Sve ćemo da prokomentarišemo, najmanje je problem. Ali, da krenemo od početka prič. Kažu, dve maloletne ribe su bile na mojoj gajbi, što je istina. Ali, stanite, čekaj, uopo, ono već u zatvoru. Ne. Sad ću vam objasniti tačno kako je bilo i počet ćemo sa pričom od početka. Igrom slučajeva, Danilo je snimio u Knezu video neplanirano sa te dve ribe. I sad ću vam objasniti sve kako je teklo i šta se to zapravo desilo. Pa hajde da počnemo. Ajde, ovo ono će da budu video. Ajde. Ono će budu video. Čekaj da budeš video. Jesi videla novu bakru gajbu? Jesi sviđa? Gori, gori. Evo ćeš sa mnom. Gajba, gori. Gori. Evo ćeš sa mnom tamo. Ne baš ovom trenutku. Jel hoćeš sa mnom tamo? Čovjek kaže, jel hoćeš sa mnom tamo? Jer je mislio, dečko, da riba ima 18 godina. Dalje. Jel hoćeš sa mnom tamo? Ne baš ovom trenutku, ali... Ne baš u ovom trenutku, ali... Daću ti Instagram pa me zovi. Znači ona hoće da dođe na gajbu 1/1. Top gajba hoće da dođe i onda sad slušajte dalje što Čoda kaže. Daću ti Instagram pa me zovi. To je zbog gajbe, to je zbog gajbe. To je zbog vas dvojice. To je zbog vas dvojice, znači ona bukvalno otvorena kaže hoću da mi gajba je, zove me na Instagram, zbog vas dvojice, mislim, ono, očigledno, obvijest. Ja ovome nikad nisam želeo da pričam, jer hoću da jedan deo mog života ostane privatan. Ne mora svako da zna, jer sve što se meni dešava, dobro i loše u životu, ja kačem na Instagram, kačem na YouTube. Ne moraju svi da znaju s kim blejem, koga, ovoga, ona. Ne moraju svi da to znaju. Hoću da taj deo mog života bude privatan. I da se razumemo, ja kao zmaj. I to je od 18 do 38. Znači ima mogućnosti, može mi se, ribe oće konstantno, brate. I šta ja da radim? Naravno ću da imam se sad i stresem i onda kad nađem tu pravu devojku ili šta već kad se to pojavi, da nemam ošte želju da gledam druge devojke, da cijam druge devojke, šta god, nego da mogu se njoj postoji 100% da sam u glavi miran, sve sam probao što sam mogao. I to radim. I da treba se stidim toga. Ili treba da se stidim. A šta se dalje dešava? Čoda dolazi kod mene gajbi iz Kneza kad je snimao i kaže mi, e, Buras, pogledaj ti ova riba slala neke poruke. I ja naravno, Buras, kad bi Čoda preporuči neku ribu, i on ma skoči na Insta, cap, nađem i vidim, brate, ribu. Pisala mi poruke, slala mi brda poruka, kurac, palac, ovo, ono. Hvala Bogu, ja ništa tu loše nisam pisao. Sam se rekao, hoćete kod mene brčkanje u džakuzi. Visi, klasika, no, druže, imam džakuzi, način kažem da se brčkam u džakuzi, nisam i ja idiot, razumeš? Muško sam. I još mi čovjek dolazi i kaže, vidiš ove dve ribe, šta? Kaže mi, ove, hoće se... I šta ja? Ja, kao muškarac, kao, pa naravno da ću kažem, hoće se... Daj da ih... Mislim, razumeš, ja sam muško, ja svako bi tako razmišljao, evo pitajte kogor lika na ulici, ej, izvini, da ti dođu dve ribe i kažu, hoće si j***u, jer bi ti rekao, pa ne bih, važi bi rekao, daj da ih j***u, razumeš, ono, what the fuck. U svakom slučaju, ja kažem da vidimo drugaricu i ona meni kaže, ja sam starija, ja ne znam koje su godište, znači ja sam starija, tagu je drugaricu i kaže, ona je 03, ja 02, pa nema to veze. Šta bi nema veze? Šta nema veze, ja treba idem u tvrs, kao nema veze. Ali ja nešto kontam, brate, pa ako je ona 0.3, ova 0.2, ta 0.3 realno može da zablej pored da se brčka, da radiš što ćeš, boli me k***. A ja ovu 0.2 da pa, era. I ja tu kažem bla bla, dolazimo, ajde, dođite večeras, odmah, one dolaze odmah. Ej, kao da sam im rekao ono, milion evra vas čeka, a realno ja sam ko milion evra, buraz. Te dve ribe dolaze kod mene uveče, pazite sad, i nešto blejemo tu, brčkamo se k***.
Palac, kupamo se. Jebi ga, ja sam ubeđen da nije, da je ona 0-2, ja debil. Znači, de, vidiš, vidite koji ja paranoji moram da živim. Znači, da moram kada riba mi uđe na gajbu, ili pre nego što uđe na gajbu, da mi slika ličnu kartu. Znači ti vi koja je to bolest, koja je to paranoja u kojoj ja moram da živim, da mi se ne bi dešavala ovakve situacije, kao, slika mi ličnu kartu, što će riba da pomisli neka, ja sam oboleo. A jesam, i oboleo sam zbog ovakve stvari. Od kojim ja pritiskom živim zbog ovakve stvari. Ali ne bi to nastavit ću priču iz moje perspektive kako to što izgledalo. I ništa, dođe dvije ribe, kupamo skoro zbog da odvedemo ovo gore i... Ovo stariju. I u svakom slučaju završim. Siđemo dole i blejim sad. Oni mene krenu da smaraju. Ajde da se slikamo, ajde da se slikamo. Ja reku, što da se slikate, bre, ste lude, ono, blejite ko mene gajbi. Privatno, znači ja ću malo privatnosti da imam. Ja snijam sve što se meni dešava u životu, dobro i loše, ja izbacim na YouTube i vi to znate. Svi znate što se meni dešava u životu. Svi. Sve. Ja ću jedan deo svog života držim privatno. Ne moram baš da otvorim. Otvorit ću Pornhub pa ću da kačem te stvari ako to budem htio da mi izlazi javno, razumiješ? Ja kao, ajde da se slikamo, ja kao, neka, ne mora da se slikamo, ovo, ono, bla, bla. Kao, pa što, ja kao, ja im kažem, hoću jedan deo svoj život. I onda ima screenshot, posle, naći si taj screenshot, gde ona kaže, znao je da nešto radi pogrešno, pa nije htio da se slika. U mojoj gajbi, neću da se slikam, kakvo čudo što neću ovako da sedim gajbi, da imam malo, ovako malo privatnosti, neću se slikam. Ua, kakvo čudo. Stvarno sam ker što nisam teo da se slika. Tebi to, ja već vidio ono ja je beštu materim, znači u tome, znate kad mi neko kaže aj se slikao, kad ipak kaže dođe i oči se slika, oči da snima ovo u gajbi, to je odma, uf, mrak na oči, to ne mogu više da je gledam, to mi je odvratno, znači to je ono, a, slikale se u WC-u i nebitno, a to sam tek posle saznao, nisam znao da su toliko. U svakom slučaju ja gledam zahtjeve za poruke, ja stvarno dosta vremena provodim gledajući zahtjeve za poruke, da vidim što mi pišu ljudi, kako reaguju na klip, kako reaguju na storije, šta pišu za slike, ovo ono jebi ga, ono, volim da skupljam vaše mišljenja, da ih uvažavam i da unapređujem svoj sadržaj. Ele, naletim na poruku. E, bako, te dve ribe koje bleje kod tebe na gajbi su 0-2, 0-4 i 0-6, ja kao... Znači ja, ovako gledam u telefon, gledam u njih i kreće da se znojim. Znači ja već imam kod ovaj, ja debil što nisam, znači evo stvarno i sad je priznajem, ispao sam debil, što nisam uzeo da snimam voice, da čujete kako se dalje odvio razgovor. Znači ja sedim i kako da li da im kažem, da li da im ne kažem, a valjda se neće saznati, valjda... Znaš, ono, prolaze mi 100 misli kroz glavu, co ne misli, brate, znaš, ono, jebi ga, može ova mala da kaže, silovao me, ide u zatvor sutra. Ja govorim, znači, šta meni se prolazi kroz glavu u tom trenutku, ja kreća se tresem i ništa, gledam ovako telefon i kažem, ovim rečim, upravo sam dobio dojavu da je jedna od vas 04 i jedna 06 i one prebledele, kao, ma jok, ma kakvi, ono, ja... Opušten skroz, znači pokušavam da izgledam da nisam ono upazno da neću puknem u tom trenutku, znači, haos. Ja kažem, daj da ja vidim ličnu kartu, moram, jebiga buraz, jeste to bolesno malo tražiš ribe ličnu kartu, a ću morati to da radim. Ja ću morati da tražim svim devojkama koje planiraju nešto da imaju sa mnom nekad u nekoj budućnosti ili šta već. Ja se unaprijed izvinjavam što ću morati da insistiram da mi slikate ličnu kartu. Devojke sa 16 godina izgledaju kao 24. Evo primjer vam je Ruža Rupić koja kada imala 16 godina izgleda kao da ima 25. Ja ne mogu da znam da procenim po izgledu koliko koja devojka ima godina. To je sad nemoguće. Da se razumijemo, svi možete složiti sa mnom, to je sad nemoguće. Ja kažem, ajde vidim ličnu kartu. I ono kao, dobro, ajde. Ja kao, dobro je jebote, ono kao nije lik sere, razumeš? Jer su one okačene na close friends da sam i ja dao da idu kod mene. Ja njih krenem zbara, a kako ljudi znaju da ste ovdje? Jer one kažu, ma jebote, lupa, niko ne zna smo ovdje. Kažem, a kako liko zna da su mi dve ribe na gajbi buraz u tom trenutku? Naravno da ste rekli nekome. Ja meni ne podam pamet da se okačem na story, ja debil. Svog slučaj, liko šavadi ličnu kartu, ako ja serim, znači... Evo, ja sedim, ja ovdje, ona je kamera. I ovako pokaže ličnu kartu, izvuče iz torbe i vrati odmah. Ja kao, čekaj bre, nisam vidio ličnu kartu, stani. Ne mogu ti pokažem, ružna sam na slici. Ja kao, što si ružna na slici, pokri sliku prstom ovako i pokažem ličnu kartu, samo da vidim kad si rođena, jebote, da vidim da li lik laže ili ne laže. I ona kao, ne mogu ja ti pokažem ličnu kartu. Ja, ajde pokažem, kao, pa jebote, sa 16 godina ne možeš izvući lična karta. Kažem, pa sa 16 godina možeš izvući lična karta. Ja kažem, ovoj drugoj, daj ti meni ličnu kartu, ako ima 17 godina. Nemam ja ličnu kartu. Ja već ono, uff, kreću se prezvonati 200 na sat. I ja kao, ne znaš da mi pokažu ličnu kartu?
Kao, i kao neću. Kaže, normalno možete idete kući. Istog momenta sam ih izbacio iz kuće. Istog, pozvao taksi. A pre toga ja trebalo da ih odvezam. Okej, okay, bilo kod mene, vrati, ja ovo... Lalala, ajde ih vozim, okej, okay, ispanem, brate, korektan, gentleman, pre svega. I saznam to, ne, da ih vozim. Da me lažu mi tu, još posle saznam da su se slikale, da kačao, da ih ja vozim. Šta sam ja, debil? I eto, jes, sam ribu sa 16 godina i šta da radim? Nisam znao, evo vam slika, ta riba, neću da ju pokažem. Znači, ja neću da pokažem kako se zove na Instagramu, ko je, šta je. Nek ide svojim putem, ali neka se ne ponaša kao mala koja hoće nekome da život i naravno onda poslije da će ono šalje kome god da je slala šta je slala jer su izgorele jer sam ih izbacio iz gajbe. Pušite mi naravno ću se izbacim iz gajbe, lažete me, pravite mi problem i nećete da mi dokažete da nije tako. Neš da pokaš ličnu kartu, možeš slobodno ideš kući, istara ih momentalno i onda su njih dve izgorele i htjele da mi život tako što će da kažu mi smo maloletne, on nas je zvao mršu u materinu, mršu u materinu male. Pa ako one su male, ne mogu budu mogu da budu i jesu i nade šta će da rade za 10 godina, bit će sad dalje. Jel baka prasa od ispara ženomrzac? Ne, ja imam sestre dve, imam majku, ali one ovako se nikad ne bi ponašale. Nikad! Nikad! Ovo je vaspitanje, ovo je ostatak vaspitanja. Ja sam rekao svoju stranu priče, ako će neko da me privodi, neko me privodi, ja imam dokaze da sve DNK moj se nalazi u mojoj gajbi i mogu, gde mogu da dokažem, kako mogu da dokažem, jebote, ono, ne mogu da dokažem. Ali to je moja strana priče, ko hoće da poveruje, nek poveruje, ko neće, boli me k***. Jer ja živim, znate u kojoj paranoji zbog ovog života koji živim, ja sam u jednom periodu svog života, znate šta radio, i ušao sam u neku paranoju, neću da vam kažem zašto, znači meni se dešava mnogo problema van kamere, neću da pričam o tome, znači mnogo problema, ali ja sam upao u neku paranoju, ja sam svaku, izvinjam se svim tim devojkama, to se sad je obrisano, voice recording sam upalio svaki put kad sam blejao sa nekom devojkom koju ne znam, jer sam se isparanojio, što ako ona kaže, a pa silovao me baka prase, sutra izađem u novinama, baka prase silovao ovu ribu i šta ja onda? Idem u zatvor odmah. Kako ja da dokažem da nisam silovao devojku? Kako da dokažem? Ne mogu. E pa imao sam voice recording da nigde nije bilo silovanja, niti išta. I onda sam rekao, brate, aj, bez veze sam se isparanojisao i prestao sam to da radim. Znaš, malo bolesno. Znaš, živim bolesno, ne mogu, jebi ga, ne mogu. I on mi se desi ovako nešto. Kako da ne živim ovakav život kad mi se ovakve stvari dešavaju? Evo, da pređemo dalje. Onda se pojavljaju nekako narkomanka, bukvalno narkomanka šta god, kako hoćete, evo sad ću paliti screen recording da vidite o čemu pričam. Znači ona je izbacila to i onda je komentar, jedan njen komentar, već sad ću vam pročitati komentar njen, čisto da vam pokažem kakva je to gnjida od osobe, okej? Okay? Ona mene ekspozuje da ja muvam ovde maloletnice, kurac, bla bla bla. All kinds of crap. Koliki god da je retard, nema smisla da mu se propasti život ovim nebulozama. Hvala. I ona kaže, nije mi to ni cilj. Samo želim da proširimo osvješćenost da bih smanjila rizik da se ovako nešto ponovi. Pažljiva, gledajte sad kako ona, gledajte ovo. Gledajte njenu facu, koliko je ona zadovoljna, koliko je ona sreća što ovo piše. Ovaj video služi kao upozorenje za sve njegove ženske fanove. Gledajte koliko je ona srećna što ovo izbače. Jel ovo izgleda kao osoba koja širi neku osvješćenost i šalje neku dobru... Ovo je bre k***o, hoće lajkove bre. Kaže, ovaj čovek već jako dugo na Instagramu spopada i ucenjuje maloletne devojke za seksualne... Spopadaju, cenio je malo ne tede seksualno, ali šta će mi to druže kad me se ribe bacaju ovako, ja... U narednih par dana ću pokušati da dođem do svih screenshotova njegovih chatova sa devojkama od 02 pa sve do 04. Gde se jasno vidi koje su njegove namere i podeliti ih ovde u cilju da se tako ponašanje nikada više ne ponovi. Ako neko ima slično iskustvo, slobodno mi pošaljite na Instagram, da. I evo, Instagram, kleptomančina. Ribo, upisana si kleptomančina i ti širiš neku osvešćenost. Gledajte sad dalje, onda sljedeći post gdje ona pokazuje screenshotove. Ona pokazuje sad screenshotove, blala, proćemo sad sve kroz ove screenshotove. Bleđo kuzi, to sam napisao, i šta ćemo sad? I šta ćemo sad? Ja sam bleo za kuzi, jesam, pušite mi k***. I, bleo sam ledi, lagala je. Sve ćemo ovo da prođemo, kroz sve ove screenshotove ćemo proći, sve ćemo reći koji su lažni, koji su pravi, koji ne. 14 godina, ja sam slao ribe 14 godina, koliko imaš godina, 14, ili šalješ sličice? Šta? Ovo jeste, slikali su se k***.
Dalje, 15-16 godina, kako sad to mogu da znam, nisam jer su lagala, imam screenshot i pokazao sam, dalje. Evo, snimam video iz bazena, jeste, neću kažem, mogu da kažem, ovo je prema što se ja uselio, ovo je neki video, jeste, tak mala k***a je to snimila, dalje. I bla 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 bla, ovdje ona kači slike, bla bla, dalje. Komentari na ovom postu, verovatno je istina, ali ne zaboravite da postoji mogućnost da ima aplikacije za editovanje ili ažiranje chatova. I sad ova, koja širi svest, kaže, da mi je toliko do pažnje izmišljena, napravila bi priču da je iskakao meni, a ne random devojkama pokušala da digne venac. Da, pošto nisi mogla ti da napraviš priču da sam ja uskakao nekim ribama fake, to uopšte nije moguće se napravi, jel tako? Nego kao, ti misliš da su ljudi idioti? Što najveći narod jeste glup, ljudi su poveruju, ljudi i pišu, vidi ovo. Šalje, devojke, sad ću vam pokazati, sad ću vam dokazati na istinu. A na svim screenovima se vidi da one žele to, ako se oduševljavaju kad ih pita, to nije očinjeno. Upravo tako, brate, ako ja kažem, hoćeš da mi puši k***u, oni me neko kaže, može. Kako sam ja kriv, jel sam ja nekom, ja... I to nisam slao, ali imam ako ima 16 godina, 14. Koliko već, nemam pojma više. I pokazat ću vam sve, sve ću vam dokažu. Ovo gdje piše 14 godina, ta dva skrina su lažna. Upravo tako, pokazat ću vam i to. Sve mi je poslato na Instagram od raznih ljudi koji kažu da imaju iskustvo sa njim, meni ne deluje, ma tebi ne deluje da su pušerci, mala k***a koja će da dobije lajkove na TikToku jebeno. Sad baka ako dođe do ovog videa ima da snime klip gdje pljuje i govori da je narkomanka što i dalje ne degradira ovo što on radi. Slušaj ovo, slušaj ona napiše. Ja priznajem da koristim psihoaktivne supstance, ali to nije štetno samo po mene i nisam opasnost. Što pričaš, žiriba priznaje javno da se drogira. Hapsite k***, hapsite u zatvor da je k*** tamo. Znači, slušaj, ja priznajem da koristim, znači, priznaje javno da je narkomank i onda meni nešto govori kao da ja nešto, alo, nisi štetan s ovim okolinom, pa mene hoćeš život da upropastiš lažima. K***a narkomanska, šta pričaš, kako ti nisi, a poletite vi ovu pacu, ovo zadovoljstvo, ovo d***bre od osobe, k***a. Gledajte sve ovo što priča. Kačiti video na ovu temu, ali... Ja sam jučer rekao da neću kačiti video, ali opet ću da okačim jer vidim da dobijam samo na ovoj temi lajkove. Drugačije lajkove ne mogu da dobijem, preglede ne mogu da dobijem, samo ako širim laži o čoveku. Bilo je mnogo nesporazno, mislim, pogotovo... Gledaj, našto ličiš, jedna, skraćena obrva. Či žene ne treba tući i ne bih nikad tukao, ali ću da je vređam. I to imam puno prava da uradim. Bacila i učiteljstvo da objašnjam. Kao prvo, ti screenshotovi ne pripadaju samo dve devojke koje su bile kod njega. To su četiri druge devojke plus dve devojke koje su bile kod njega. Kao prvo. Kao prvo. Koliko devojaka, šta pričaš, aj, sve su došli njoj poslale chatove, sve ćemo proći kroz te chatove, sad ću vam kažem, ja ću vam reći koji je lažan, koji nije lažan. Sve devojke su žrtve manipulacije, opet kaže, a zar nije rekla, ne, stani, samo se, ja tu nigde ne vidim ucenjivanje njih, a, ona kaže, možda nisam iskoristila pravu reč, možda nisam iskoristila pravu reč, iskoristila je ona pravu reč, ucenjivanje, jer je tako htjela da privuče pažnju, da privuče klikove, da privuče lajkove, i sad kad popije tužbu, kad dođe tužba na gajbu, onda će biti, pa ne, vidite, nisam ja to stvarno mislila, da, mislila si, i sad će ti se to obiti u glavu. Tera i moljaka, moljaka, jadna moljaka, neko riba da mi dođe, i to klik! Vaš, okej, lol, vtf. To su četiri druge devojke. Kako me nervira, znači, kako me nervira, samo kako priča, narkomanka. Bog da je njih izmanipulio, ja sam njih izmanipulio, jer ona rekla, strava je gajba, zbog vas bih došla i došle isto veče i ja sam izmanipulisao. Ja sam izmanipulisao, što sam rekao? Dođite kod mene, dobit ćete milion evra, a kad su došli nisu dobili milion evra nego k***. E pa nisam im rekao da će dobiti milion evra, nego sam im rekao da će dobiti k***. I dobile su k***. I šta ćemo sad, aha, jer sam manipulisao, prš. Iskoristio je. Iskoristio, a njoj je bilo loše. Kao zmaj. Znači samo da moji roditelji ne vide ovaj video, znači ono, ja se izvinjam tata, ako gledaš ovo, izvini molim te, ali ovo je stvarno, vidiš čime se ja nosim oči, ja vidiš čime se ja nosim, znači poludim, i oni se joj pitaju, zašto ja idem kod psihijatra, zašto baka prasiti idem kod psihijatra, evo, zato treba da idem kod psihijatra, zbog ovakvih situacija. Žalim njih, delimično je uspeo i zbog toga one jesu žrtve. One su žrtve, jesi kupala u džakuziju, plivala u bazenu i dobila ono pošto je došla. Ona je žrtva. A šta sam ja ovdje? Šta sam ja ovdje? Neki nasilnik, neki silovatelj, neki kriminal, puši k***. Razmisli malo prema što pričaš, prema što kažeš ovakve gluposti. Manipulacije. Kao treće, ja znam da nije uspio dobio ništa seksualno iz njih, ali... Aha, ona zna, e pa j***. Mnogo sam je... Nije svaki seksualni predator silovatelj, ali svakako predstavlja opasnost. I to što radi je...
fundamentalno loše. Ona je elokventna. Aj što je narkomanka, nego je elokventna. Fundamentalno loše. Znam da je probao. Ma nisam probao, j***o sam je. Nisam probao. Ovo je problem. I ovaj video apsolutno napravim da bi ja bešovala i pljuvala po devojkama koje su... A ja ne vrde da bi bešovala jer devojke nikad nisu krive. Apsolutno podržavam i tu sam za svaku devojku koju je Bogdan iskoristavao. Pa javit će ti se 150 riba ako ne i više. Sreće ti se javiti, rekla iskoristio me, baka prase, mnogo me dobro Slušajte sad ove reči, Bogdan iskoristava. Ugnjetava i izmanipulisao ili probao da šta pričaš, d***a? Ona radi da bi proširio awareness, a ne da biste bešovali, nauči da pričaš. Kako možete da bešujete, kako možete da bešujete te koje kače privatan chat javno i koje se hvale time što ih je baka prasa. Sram da vas bude. Kako možete da smarate te sram vas bila. Ajde, pređemo na screenshotove koje svi vratno, ono, dosta čekaju. Pazite ovo, stari Banovan, cilj bar da vratim svojih 16k. Kako da dođem do svojih 16k? Tako što ću da isprozivam čoveka i da pokušam da mu propastim život. Ali mi to nije cilj da mu propastim život, samo da podignem awareness. Medi mene zovu, jel si imao seks sa devojkama od 14-16 godina? Mene bude telefon i poruki. Da li si imao seksualni odnos sa devojkom od 14-16 godina? Ajde, ja moram se budem na takve poruke. Nema koji počne, kako si, jesi lepo spavao, ne, jesi imao seksualno? Ajmo krenem. Ovako. Ovo je čet sa nekom devojkom, gde ja kažem. Ja sam spavao, a ona kaže, pa dobro, nije strašno jer je ona negdje iz nekog pretpostavljam, ja kažem, dugačak je to blowjob u kolima. Blowjob u kolima je pušenje u kolima. Da, to sam ja napisao. Mislim, tako nešto bih ja napisao. Sad ne znam iz kog je ovog četa. O, blowjob u kolima. Jel, si probala to nekad? Da, to sam napisao. Nemam problem da to priznam jer je big. Mnogo je dobra stvar kad ti je riba ono u kolima. I evo ga, taj video sa chat sa tom ribom koji sam pisao, jesi probala blowjob u kolima. Ona kaže, ne, ali za sve postoji prvi put. Pa what the fuck? Ja nju iz prdnje kažem, to jer si klinka. Haaa, viš kao svenze, a? Jer je mlađa od mene, ne zato što je maloletna. I ona kaže, slobodno mi nabije to na nos opušteno. Haha, kao znaš, ona nije klinka, ona hoće da pokaže ovo. Bukom me poslala chat da ona meni govori, hoću da ti pušim u kolinu. I seća se da je rekla nekada ranije da je punoletna. I ja pitam, koja si beše god 01? Znači ona je obrisala chat gde piše kako se zove, šta su pisali. No ja, i slala mi je slike, sad se sećam. Slala mi je slike, sve se koje riba. I još kaže, napunilo 18 još odavno. Kakav greh! I da bih ja izgledao još lošije, svaki njen odgovor gde se ona je isečen. Da ispane kao da sam ja ne znam šta radio, da nije ona u fazonu jedva čekam da me baka prasi. Dopisio sam se punoletnom ribom i šta je, i kao ona to šalje kao da me ekspozuje. Ekspozuje, pa šaljite sve. Nek pošalju slike s kojima sam dopisio, boli me k***a. Znači, kao da ne znam šta je, evo kako su k***a. Znači, to je kad si k***a, kad si k***a. I onda šalješ nešto što meni zapravo ide u korist. Evo, znači, evo ga ljudi video. Gledajte sad ovo, molim vas. Ali napunila 18 još odavno. Evo ga, piše u chatu, napunila... Kako sam srećan sam, jaj, kako sam srećan s... svima mater koje pokušavate da me s... male bezobrazne, znači gledaj sad ovo. 01 napunila još odavno i onda se vratimo na screenshot. Navratimo se na screenshot, gledaj sad ovo. Dugačak je to blowjob u kolima, jer si probala to nekad. To je iz ovog chata videa koji se slikao i ti kaže 16 godina. Kaže 16 godina. E pa nema 16 godina, nego ima 19, kako je rekla. 01, napunila 18 još odavno. I onda piše da ima 16 godina. Pa jesi, jesam ja kriv možda? Jesam ja kriv što me lažu, brate sve? Što ne mogu da hoćete da napišem poruku da neka riba nešto ne iskoristi i da hoće da me pušite. Znači ovo što sam pitao da je rastegljiva, što Sašta priča, to je ova koja je rekla da ima 19 godina. I ceo ovaj chat koji vidite sa njom je nakon što ona rekla da ima 19 godina. Znači ribe po potrebi menjaju godište danas. Znači kad je odgovara da treba da je jebe
maka prase, onda ona ima 20, 19, 21, 25. A onda kada treba da mi propusti život, svaka ima 16. What the fuck? Takođe s ovom rastegljivom ništa nisam imao. Samo smo razmenili te neke poruke i to je to. Bleja u džakuziju, što da ne? 15 godina. Pa da, jer je koja je lagala koliko ima godina. A to je ona njena drugarica, druga, što ništa nisam radio. Ova likuša je došla do bake preko čode. E, potvrđuje moju priču. Slikale se one i njena drugarica i rekla nešto u šali za baku i čoda i posao baki njihov Instagram i došao po njih ponijem. Sam došao su taksiju. Vidiš, ja sam u tebe zaljubio, odakle si kraljeva, ti bege, kad ćeš vamo? Sad kad si smirao, ja te trebali što pre. Kad ćeš vamo, čekam te, sad kad si smirao, topić, čekam te, važi, važi. Ovo sam pisao sa ribom koja mi je... I jedan drugar, ovo se sećam koja je riba. Ja pošaljem ovog smajlića, on meni srce. I ja napišem ispredljama što je mu ovo šalo, haha. Opet, tipična manipulacija, doslovno grooming. To je fora koju svima prodam kad mi pošalje srce. Znači, koje god riba da mi pošalje srce, ja ću napisati, ma što me muvaš, alo. To je neka moja fora. Haha, smejte se. E sad, 16 godina. Kako se mogu da znam da nema 16 godina? Meni je rečeno da ona ima preko 18, jer mi je jedan drugar nju poslao. Pokazao, šta god. Ne mogu da se setim tačno, a znam da mi je drugar pokazao tu ribu i znam s kojom ribom je čet. I neću, ako bude to trebalo i bude došlo toga, pokazat ću sve ribe ove kojima sam to slao. Sve. I našao sam ribu s ovim četom. Ovo je random riba. Bukvalno, to je sve što smo pričali. Evo, to je pokriću ovako da se ne vidi ime. Oprostite mi, jel ovo izgleda kao devojka koja ima ispod 18 godina? Pogledajte ovo. A ne, ovo se sprdam. 100.000 lajkova i okačim sve ove k***e koji su slave četove. Da malo ja njih izreklamiram. Ona će mene da kači javnost. Ču ja sve njih. Znači, 100.000 lajkova, sorry 100.000, 50.000 lajkova i sve ću da ih okačim. Sve do poslednje koje su slave četove. Kad vidite već da su k***e, što ne biste i vi malo i***e. Ja mislim na svoje unuke. Znači, samo im se javiti i one će odmah kažu može. Haos. Haos šta ribe rade. Haos šta ribe rade, brate. Pa ne mogu da verujem u k***o više. Takođe s ovom drugom, takođe ništa nisam imao jer nije iz Beograda. Čekaj da počneš video da kažeš čao bako, opasan si. Da, evo. Moram da vidim da li je fake profil i kažem pošalji mi video i reci čao bako, 16 godina. Kako da znam da je 16 godina, druže? Riba, evo mi izbacuje sise, bravatno. Izgleda kao fake profil. Ma, u sredo, ovo jeste fake profil, sigurno. Znači, čim mi je poslala za video da kaže čao bako, znači je fake profilčina, razumeš? Pa izbacuje sigurno sise, bulju, slika se kao ono, otku znam, ja sam morao da potvrdim. Pošalje video, samo običan video. Ovako, haha, ćao, ovako. Čisto je da znam da nije fake, naravno, moram da provim, ono budem siguran. Ako već ne traži ličnu kartu, bar je nešto, razumem. Paranoja me lomi, sad će tek da me lomi, posle ovoga je haos. Budi džentlmen pa ti prvi pošalji. Haaa, šta? Mrš bre, ja pošaljem prvi. E sad, evo ga, ovo je kralj svih screenshotova. Ovo je sve do sad bilo realno, oni, ja mislim, oni neki nisu, ali ovo, to, 14 godine. Hej, šta radiš? Ja se javljam sa hej, nikad, uvijek napišem ili e ili... Da, e, ja napišem. Omaga, ti si pravi? Da. Ne mogu da verujem da si mi se javio, znači bukvalno plačem, obožavam te. Koliko imaš godina? Ja još šaljem poljubac. I ovaj smiley u životu nisam poslao. Ovo je, ja ovaj šaljem znam, mrzim me, imam jedan smiley, ovo je, koji plače. A nikad ovaj iskrije, to nemam. Koliko imaš godina? 14. Ha, ha! I ja napišem, samo riba mi napiše, imam 14 godina i ja kao, umjesto da, ono, bežim, ja kažem, pa kako si, šta radiš? Joj, nevjerovatno, nego što si se baš meni javio. I slušaj za robu. Slušaj, ovo je baka prase sastavio ovu rečenicu. Slušaj ovo. Jako si lepa, bez razmaka posle zareza. Znači, baka prase je nepismen. Bez razmaka posle zareza. Znači, tu je već kraj. Tu već smo mi završili priču. Ali ajde, da nastavimo, da udovoljimo ljudima koji kažu da ovo pravo. Pa sam mislio da možemo nekad na piće. Opet, zarez, bez razmaka. Mene boli ovo da čitam. Malo kod mene. I onda ovaj smiley... koji, evo, sad ću vam pokušati da ne postoji u mojim recent smiley, jer ga nikad ne koristim. Evo, pogledajte, jel ima? Imam ovaj, vidite, ovo je onaj koji liže k***, dajem to, ima to, fish, ljut sam kad me neka riba naljuti, prase, srce i ovaj smiley, kao što vidite, koji se smeje. Nema onog iskrenog smiley-a, nema onog... ne znam kako da složim tu facu. Jako si lepo, možemo malo piće kod mene. Nema piće kod mene samo k***. I sad vam kaže, jel ovo neki prank? Ja kažem, ne, ozbiljan sam, opet bez razmaka posle zareza, odakle si Mico? Mico, ja njoj tepam, kao ja 14 godina slatka si kao k***o bih te Mico. Sram vas bilo, ali sram bilo k***,
koje su skočile kao hijene na ovo i rekle ovo je pravo, vidite šta vam radi. Sram vas bilo. Sram da vas bude sve koji ste ovo kačili i bez ikakve provere, bez ičega, samo napisali ovo je tako kako je. Ona kaže novi BG. Ja kažem slatka si, da li šalješ neke sličice? Opet sad drugi smiley koji ljubi. Kako smajlija ovaj koristi raznovrsno, evo vidite, nema tog smajlija ako mene opet ga ne koristim. Koji ljubi ovako, sad kad si da li šalješ neke sličice. I sad ona kaže, ček, ti mn pitaš za gole slike. Ja sam pitao, ja sam pitao, da li šalješ neke sličice, ona kao, gole slike, to je bolesno. A imaš 22 godine, to je bolesno, nemam 22 godine, imam 23 i punim 24. Gledaj, ako ne kažemo nikom, to nije, to je u ako ne gledam nikome, opet napisao, šta misliš? Znak pitanja. Mislim da si neviđena seljačina. Neviđena je, se piše zajedno, ako se ne varam. Neviđena, zajedno se piše. I idiot. Znači, ovo je najpismenija fake koju sam vidio u životu. Ja, da je bre. I tu se završava konverzacija. To je kao, neko poverao da je stvarno. Neko je poverao da je to stvarna konverzacija. Pa vi ste napaćena. Ako ste pomislili da ovo stvarna konverzacija, sram vas bilo. Ovo je update, dan posle, tik pre nego što video izlazi. Konsultovao sam se sinoć sa mojim advokatom i odlučio sam da pokrenem krivičnu prijavu protiv ove narkomanke propale. Zašto? Zato što ovi četovi jesu pravi, ova tri, ali ovaj jedan nije. I taj jedan koji nije pravi, koji je lažan, je čet sa devojkom koji ima 14 godina. To ne postoji i ako dođe do toga, ići će na veštačenje, ići će se na poligraf, ići se na sve, da se dokaže da je jebeno lažan. Ja blefiram, pa kada istigne ovako sudski poziv, pa kad mama i tata kažu, pa šta si to uradila, ti reci, pa skupljala sam lajkove, sad će Lambo da stigne ranije nego što sam mislio. Pa se ti kurči i probaj nekome da upropašćiš život lažnim dokazima. Također, po zakonu, ja ništa pogrešno nisam uradio, ništa krivično, pogotovo jer imam dokaz da je svaka od ovih riba lagala. Svaka od njih je rekla da ima preko 18 godina u trenutku našeg dopisivanja. A onda je promenila izjavu i poslala, ovo ja imam x godina. Tako da mogu sve one da mi bako, to jeste postavila, to je moje WC. Ovo je ta klinka, ta mala, ovo je druga, tako i sam ja. Više svi do jednog, pogotovo ako hoćete verujete, ako ne, ne, kraj priče. Ona se hvali, kao, e, pa, kao, e, bi, je baka brazi bilo za kod njega i onda kao, e, nemojte me smarati, kao, ako mi ne verujete, znaš. Ovo je manipulacija i prikrivanje dokaza, svestan je da radi nešto pogrešno. I ja sam glupo ispale što smo ikome rekli, trebali smo zadržati za sebe i kraj, bravo. Male, to je lekcija za dalje, za život. Ovo je manipulacija i prikrivanje dokaza, svestan je da radi nešto pogrešno. Nije dao, ko će da vjeruje, nek vjeruje. Ko ne, boli nas, mi znamo da smo bili šta je. Lik nije htio da se slikamo i objavljujemo. Jer je htio da taj mali deo svog privatnog života zadrži za sebe. Logično, kao hoću privatnost, kakav sam ja džukjela. Treba da sad snimam porniće i kačem ih na Instagram. Ja sam svoje dokazao, više nemam šta da pričam. A ova narkomanka, evo je, či pogledajte koji profil osobe mene napada. Pogledajte koji pokušavam ocrni. Gledajte, bravo, kakav primjer. Evo, daj da podignemo awareness, da ne treba da se drogirate. Pogledajte ovo, devojke, ako izgledate ovako, pa ne bi vas motkom dodirnuo, a ne pozvao u stan. Gledajte ovo, znaš šta liči, on je kao, cringe. Gledajte ti, molim te, ovu propalo. Gledajte ti, molim te, ovu crkvu u kapeli mira 1, 2, 3. Ha, very funny. I kao pokazuje đavo je znak, bravo. Devojka koju treba verovati i koju treba uvažavati, čije mišljenje treba uvažavati, propala, raspala. Znači ja se stvarno izvinjavam svima koji ne mogu podnesu ovaj rečnik, ali stvarno ja sam izgoreo, da se stvarno iznervirao, jer ako nešto, sve razumem, svađanje, ovo, ona, ali da se pišu laži o meni, da neko pokušava da mi uništi život zbog svoje, ne znam, svojih nekih razloga, ja to ne mogu da prihvatim, niti ću prihvatim, tako da može ova da puši. A vi, lajkite video ako se svidio, lajkite ako jeste, ako nije, subscribe se, postavite član unuka, najdje institucije na Balkanu, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao.